Aha, izgleda da Miley spava. To znači da mogu ukrasti nešto iz njenog sefa. Wow, skupe stvari nisu samo u sefu. Recite mi ko još ovako ostavlja novi iPhone. Sada pripada meni. Pa, sada mogu hakovati ovaj sef. Mislim da ću brzo to uraditi. Hej, šta radiš? A misliš da te neću zaustaviti? Ja sam pa mislim, hteo sam samo odlazim. Već odlaziš? Kako da ne? Moje zvezde će te brzo zaustaviti. O ne! Joj, zalepili su me za zid. Ne bih rekao da mi se sviđa to. Nećeš više ulaziti u tuđe kuće? Znaš šta, retko mi dolaze lopovi. Hajde da se slikamo za uspomenu. Odlično, super! Čekajte, a gde je? Očigledno je se uplašio. I zaboravio